kad je kompanija u vrhuncu snage, kad su najmoćni, tad se kompanija prodaje. A ne kad je u problemima. To je osnovno. A čovjek kad je u vrhuncu, ta kompanija, mnogo mu je lepo. Znači kad je vrhunac, kad se traži. Evo, na primjer, sada se sve prodaje. Sve što stanovi, firme. Ovo stanje danas u privredi. Ja ne znam, ovo nikada nije bilo. I ne znam da će da se ponovi. Para ima previše. Banke nude. Programa ima. Svega ima. Ovo stanje je neponovljivo. E sada, koliko će trajati, ne znam. Ja mislim, duže će trajati, mogu da kažem i zašto. Iz razloga što danas sve cveta. Nema šta, niko ne propada, da vam kažem.